sakura ili japanska trešnja. U Japanu je praznik, nacionalni praznik kada cvetaju japanske trešnje, odnosno kako oni to zovu, cvet sakure. Evo, pogledajte kakav je to cvet. Izuzetan. Model za dvorišta i vrtove. Dekorativno drvo koje cveta u maju mjesecu i cvet drži ukupno 20 dana pre nego što počne da opada. Mi smo kalemili sakuru u martu 2020. i već do godine će biti mnogo veće biljke. U našoj bonsai bašti mi ćemo imati cvetove i raskoš, a svi zainteresovani mogu se javiti na stranicu Bonsai Vremeplov. Pozdrav!